Niko ne sme da ugrozi ustavnu autonomiju Vojvodine. Niko ne sme da povredi Ustav Srbije, skrivajući se iza priče da samo ostvaruje autonomiju Vojvodine. Nema granice između Vojvodine i drugih delova Srbije. Oni koji je crtaju neka izgube olovku kako bi prestali da svađaju narod. Gospodo političari, kolege, borite se protiv suparnika, da budete bolji. Šta god to značilo u ovo mutno vreme, valjda da osvojite više glasova u fer utakmici. Samo ne pokušavajte da pobedite Vojvodinu i Srbiju, Vojvodinu u Srbiji, Vojvodinu koja je Srbija, ravnopravnu ili čak možda malo ravnopravniju od, na primer, Šumadije mojih predaka. Pitanje Vojvodine je pitanje spremnosti elita za modernizaciju i evropizaciju, za demokratizaciju. Stoga je pitanje Vojvodine ustavno pitanje, jer dok se pitanje decentralizacije i regionalizacije ustavno ne definišu precizno, ubeđeni smo, ubeđen sam, Srbija se ne može konsolidovati kao stabilna i moderna evropska država. Ideja Vojvodine u Srbiji nikada nije bila ideja države u državi. To je oduvek bila vodilja zajedništva, razumevanja, tolerancije i boljeg života. Bila je to ideja najviših nacionalnih prava i dobre ekonomske logike. Zato se danas autonomija Vojvodine u Srbiji ne zasniva na Velikom narodnom savetu i Narodnoj upravi iz 1918. godine. Ne zasniva se ni na vojvodstvu Vojvode Šupljikca iz 1848. godine, nego na zajedničkoj budućnosti. Ne na bivšoj, nego na boljoj Vojvodini. Ne na slabijoj, nego na jačoj Srbiji. Modernijoj, funkcionalnijoj i srećnijoj. To onda mora biti Srbija u kojoj svi znamo koliko je 7 od 100. U kojoj niko ne spori koliko je to 100. Jer odnos Srbije prema Vojvodini je odnos Srbije prema samoj sebi.